Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u emisiju Pitam za druga. Gledate Red TV, sa nama večeras Mina Vrbaški, tu je Ana Radule Radulović i doktor Panda. Vrbaške, puna usta, haljina, na tačke, na svetu, ne maja. 50 evra? Nije, mogu si da mi uradiš pesmu? 50 evra da se oprostimo od toga. To je sledeći i onda hit. Eto. Čim ja ostavam? Imam neke dve, tri. Aj ništa, javit ćemo se Rebi i Ajzi u 3 PM-u i... Može. Mislim da će im se dopasti. Može, legendarno. Edo, pogledali smo pre ovih kratkih reklama i po ovoj poslednji highlight, dakle možete već... Mislim, već nakon ove neke sad lagane priče ćemo da uključujemo nekoga 0677-300-300. Mina, krenula si malo pre. Ana, imala nešto te pita, ja mislim, u vezi Dalili Dena. Pa da, vezano za Dalilu, ali evo, odgledali smo sada i highlight, pa možeš onako kažeš po tvojoj volji što želiš. Šta da te pitam za ovo? Ovde ne treba pitanje. Pa razumem, da, iskreno, rekla sam baš u magazinu i danas kad smo radili i snimanje, da prosto, znaš kad nemam reči za takvu osobu, devojka... Ajde da kažem, devojka koja je svima nama moralisala, koja je držala predavanja, koja nas je kritikovala, osuđivala, nema šta nam nije govorila. I onda dođe neka osoba tamo, osoba B, koja prvo ne vrednuje svoju porodicu, ne poštuje sebe, ne poštuje ni te žene. I onda takva žena ulazi u neki emotivan odnos pred svojim mužem koji je tu realitu i ostavlja ga tek tako hladno i ravnodušno. Ja sam imala priliku, eto juče sam iskreno da budem pratila bukvalno celu žurku, zato što zbog moje pesme, ono, kad se puštilo, htela sam da vidim reakcije i prosto mi je bilo toliko žao tog Dejana kad su stavljali onako slike, on kako plače, ona kako se ljubi sa njim, ili kad ona u trenutku govori kao ovo je za Dejan ova pesma i smeje se, pije alkohol, ona je neko ko inače nije pio alkohol. Da, to sam ja gledao, ona je pila alkohol sinoć? Ne, ona je sinoć pila alkohol, a ona je inače protiv alkohola. Da, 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 ona uopšte ne pije i sve to. I odjednom, eto, sad su sve te neke novine došle, ali... A šta misliš, zašto to? Pa ne znam, mislim da njihov život, mislim da je Dejan bio baš iskren prema njoj, ali ja sam imala prvo neke teorije zavere, namestili su oni to neka priča. I dalje ljudi imaju teorije. Ali sad ovako kad gledam prosto toliko neki dečko da plače zbog nekog, mi je suludo da je to bilo kakva priča, jer mislim da ako to je ono... Znači, za to sam stavila tačku. Da li je car zaljubljen u nju? Pa mislim da je car samo uglavnom želi da dobije nešto što je, ne znam, u nekom trenutku ne usvojio. Mislim da može ovo čak da se završi isto kao sa Sandrom Čapić, ali ovo će možda malo duže da traje. I onda kroz vreme će on u stvari da odustane od svega toga, jer isto tako Sandri on bio rekao ja ne mogu više. Znaš kao, ne mogu više. Ali generalno ovo što se dešava Dejanu, mislim da je to u stvari dobro, jer je on mladečko. I mislim da ova veza sa Dalilom, oni su ušli u vezu, iz te veze nastao je taj brak. Mislim da su previše jedno drugog idealizovali i da su više živeli taj život zbog podrške, zbog svega. Jeste da je tu imalo ljubav, ja to ne osporavim, ne želim niko od fanova pogrešno njihovi da me shvati, nego mislim da jednostavno, ja znam, to pričam nekim delom, kroz moju vezu, kad je bilo sa Mensurom, znam kako je on razmišljao. I zato sad ja to razmišljam da sigurno tako Dalila misli i da nekako da su oni sve to idealizovali, a da u stvari oni nisu ni bili toliko ni srećni. Mislim, njemu je to, ajde da kažem, prva ozbiljna veza i iz te veze prešli su u taj brak. Mislim da je on samo neiskusan, ali dobro je ovo sve sad što mu se dešava, izvini, da ne ostane nedovršena. Dobro je sve ovo što mu se sad na vreme dešava, bolje da te stvari tamo prebrodi, jer kad on izađe, mislim da će zaista da shvati da je porodica na prvom mestu. Da ne može niko da ti poremeti odnos sa tvojom majkom, sa tvojim bratom, da ti budeš u lošim odnosima zbog neke žene. I evo ta žena šta je na kraju napravila i kako se ti sad osjećaš. Evo, ja čitam po portalima, eto, i za mamu i za Davida i mnogo mi je žao kad vidim... Ma Davido, krenuo jagnje, brate. 0677-300-300.